Večeras u Glamuru saznaćete zašto je lepu Brenu grdila majka. Šta si to rekla gostima? Ja sam uvijek rekla, šta ste mi kupili? Gde Dragana Mirković putuje na odmor. Želim da vidim Auroru. Seka Aleksić, zaštitno lice novog brenda. Ja moram da priznam da ja više vidim Beyoncé ovim stvarima. Da li je Ceca promijenila frizuru? Vremena daj mi da te prebolim. Dođi kad prestanem da te volim.